Dobar dan, poštovani gledaci, i dobrodošli u 59. epizodu Apex Legendsa sa Taekwondo Spaletom. Ja se nadam da uživate s program TVRN Sport. I kao što znate, došao je na red Apex Legends sa mnom. Kao što vidite, pod ovim imenom dole možete mi naći gdje god zamislite. I da ja dalje ne bih dužio. Ono što imam da kažem za igricu jeste update. Tačnije, ajde, ne kao update, nego oni su nešto sa badge-evima iz sezona, iz prethodnih sezona su nešto napravili, neki haos, nisu se vidjeli neki badge-evi i meni su svi master badge-evi bili u bronza badge-evima, ne znam da li sam vam pokazao. Međutim, u jednom trenutku prošle epizode, eto, snimali smo, prošle ili pretprošle epizode smo snimali R5 Reloaded. I kako se zove, zato što su serveri pali da bi oni sve to nešto popravljali, da bi oni sve to nešto vraćali. I evo sa ovim, sa ovim update-om skorašnjim od ne znam koliko, tipa 160 MB su sve vratili. Tako da svaki, ajde da kažemo svaki badge, svaki badge koji sam imao je zapravo tu. Eto, to je što ja vama imam da kažem što se tiče Apexa i njegova update-a. I to da je split resetovan u Gold 1 i imate nekih 28 dana da uđete u željni rank. Ja sam ušao prethodni split u Diamond. Što znači da ćemo probati i ovaj split, dođemo u Diamond čisto da bi imali holographic badge Diamond Eye. Da se tako prema tome odnosimo. Ja nisam uopšte igrao zapravo igricu. I bukvalno sam sad sa vama odmah upalio ranked, nisam igrao pa ima jedno dva dana, može tako, veliki. Što je mnogo bolje od prethodnih epizoda kad sam govorio da nisam igrao po tipa, ne znam, dve nedelje, tri nedelje, nedelje dana, znači, ovo je bolje ova priča nego da zapravo ne igram igricu uopšte. Tako da, s ovim resetom splita, to samo također znači da ne samo što je resetovan split, već smo svi resetovani na neki malo manji rank. Kod mene je to, eto, Gold 2. Ja sam duše malo nešto igrao pa sam ušao u Gold 1, malo mi fali za platinum. Ali generalno sad u ovom trenutku su Masteri i Predatori su u ranku kojom sam ja. Ranku koji sam ja, ajde. Tako da to što mi... Ovo nije fake Mirage. Ja sam u šoku. Ovo nije fake Mirage. Možda smo leteli malo... unekošeno. Možda smo malo uleteli unekošeno. Ali mislim da možemo da... Dobro, mi smo malo uletili u previše nekošeno i to što smo probali baš i niće ispasi onako kako smo se nadali. Mogu da je bežim do duše, valjda. Da. Definitivno ću probati pobjedu. Pa koliko god je to moguće. I da sad čekamo našeg Fuse-a da ima što može uraditi. Zato imam više ekipa i lako bi bilo da... da vam proba da rezim to, upravo to, bro. Bro, tečko nije. Bravo, momče mladi.
Bilo bi lepo da i mene rezaš. Ajde, ja ću da idem kao tamo. Samo da me ne zaraš. Ono su. Ali isteče mi... Ima se vezme. Rez. Ne znači imati vremena. Molim te. Molim te. Bra. Jao, bože, šta radimo, malo se krijemo, što se kažeš. Ništa, daj se pomerimo odatle, držimo đavola. Nešto mi igrica radi prelepo, iz nekog razloga mi igrica baš radi dobro, ne znam koliko. Ovako mi igrica skoro nikad nije radila. Znači, ne pamti posljednji put kad mi igrica ovako lepo radila. Baš ne pamti. Ili to samo do Olimpusa, ne znam. Do nečeg jeste. Zlat 301. To je 800 metara dobro. Nemoj pasti, molim te. Ja kažem nemoj pasti, on padne. Vojce pali. To je super. Odlično. A meni ne radi crouch lepo. Ne više. Nešto me zezo. Meni ne radi crouch, nešto na mišu zezo me, a... Nisam siguran. Jeste ono šta je, ne uvezi. Idemo dalje, ajde. Ali mi igrica baš lepo radi. Baš sam prijatno iznenađen. I ajde da kažemo da su vratili te bedževe, jel? To je kao bilo, aaa, zašto nema bedževa, šta se dešava? Da li je moguće da to radite? Kad ono, op, update, vratili sve nazad. Tako da svaka čast. Verujem da nije bila mala stvar zato što je trajalo danima. To je ono što ja mogu da vam kažem. Bukvalno je danima trajalo to da su nešto pobrkali sa bedževima i da su... Neću ja kažem bedževi postali useless, ali ono... Nisu imali... Ljudi su jednostavno izgubili svoj progres i u Battle Passu i sa bedževima, ja sam eto doživio bedževe. Ali je bilo ljudi koji su u Battle Pass, recimo. Da li mi je bio resetovan, izgubili skinove, tako ne znam. Ali uglavnom sad bi trebalo bi po znacima navoda da su sve sredili. Eto. To je kao neki, da kažemo, ozbiljniji tretman Apexa, Apex developera prema igrici. Da malo odvrate sve kako treba da bude. Ash, Pathfinder i Horizon. Gde bi mogli da lenamo, a da... Dobro, Oasis, brate rođeni, znaš ti gde je to? To je Bonzai. Bonzai, Bonzai. Oasis, ja ne znam gde je Oasis. A to na ovoj mapi. Ili su oni promenili ime? Ha! A ovo ranije bio Oasis, šta? Ili je to na nekoj drugoj mapi? Au, ne znam šta pričam. Dobro, nema veze. Nema veze, sve u redu. Petak je u sredu. Molim te uhvati. Aaaa, bravo, bri! Nema niko među nama. Bez. Sa nama. Havok. Čuo sam priče da svi igraju Havok, tako da ćemo mi biti... da kažemo isti. Može kar.
Može, može. Može, Carinius. E sad. Gde ćemo, šta ćemo? O, može kod mene završi takođe. Evo, najde na neki... Uf, dobro, trikubarsko, to može uvek. Ali bi mi prio neki... neki... Da, meni crouch na mišu ne radi lepo. To sad primećam. Mislim, malo pre sam primetio, ali sam teo da verujem da je... toliko baš u pitanju, međutim izgleda je baš toliko u pitanju. Evo, backpack. Top. Imamo sve. Evo, ovo, vidim da treba nekom helmet. Ovo može za halo, hvala. Možemo malo lajka da sretnemo negde. Gde će mi trebati šir nego ovo, ajde. To ništa, i da kratam jedan. Light, heavy. Apsolutno nije ubitno. Imam kar. I jedan big, i to je to, ja sam potpunjen, mogu da idem dalje. Endič imamo, bilo bi lepo da sam popunim još tih 12. I bilo bi lepo takođe da meni samo radi... da meni zapravo radi... da meni zapravo radi crouch, tačnije klik na middle mouse-u. Middle mouse button da mi radi. To je ono što meni treba. Ti si ono što mi treba, druge ne mogu da gledam. Op, to nećemo. Sad smo popunjeni. Ne treba. Može standard stock. Čekaj, vraćaj, nemojte još upregati. Aj sad. Can you come this way? We'll go up to the stairs. Bro. As if you finish it. That's all. I'm not going to do this on the table. Obviously, I'm extended. I ovdje vi kako ćete. Lep damage, moram da priznam, i lepo smo se snašli. Ja sam vidim da meni ovdje neke stvari baš i nisu potrebne.
Ovdje su tamo negdje. Dva, tri tima. Ima malo više ljudi nego inače. Jedan smo krekali, ova baterija. Gdje su otprilike, a neće se pokažu. Ne treba mi toliko lajta, ali mi treba zato toliko energija. Energy, odlično. A, imamo zonu, ne. Zovena zona. Moramo u zonu, džabe se ostav. Dobro jutro, lepi moj. Da li još tražiš me u njoj? Ne mogu da... Šta je ovo bre? Aha. Učini mi se... Se nešto dešava. A to što imamo samo dve baterije, to ništa. Evo treća. Tražiš me u njoj. Dobro jutro, lijepi moj. Nešto iza. Zamahalo da mi se tu prošrcaš. Što se kaže da prođeš neopaženo. Zamahalo da prođe neopaženo. Šta mene zanima što su oni tamo? Nema, ne može pođemo. Ne znam koje pojente sa Havokom i da li su oni nešto radili s Havokom pa je on sad toliko kao jači od svega. Ali definitivno Havok ima ozbiljan damage trenutno. Ali ja kako znam... Nije ništa rađeno. Ovo je da to vam bila. Dobre, Havok.
lakše za tri puta, ne? Ajde se ja vratim na te tri puta skoku, gore. Lepi moj, da li još tražiš me u njoj? Penis, jedno smo nokali. Vremena za sve. Kakav nok, bože bože. Znaš što mi igrita radi predobro, ne znam, ne znam šta je opet ima, baš. Ne znam, baš ne znam šta je. Ali mi igrita radi predobro. Heavy ammo, havoc ammo, energy ammo, nešto. Dajte šta god. Dobro jutro, lepi moj. Da li još tražiš me u njoj? Da li je moguće da misli da će to danas napaja, prijateljima? Da smo mi i šišarka baš. Dobro jutro, lepi moj. Znači da ima negdje 300 kjeca, ja bih dole po 301 igram, međutim, nema negdje 301. Uništio mi kill make. Ne mogu da veram, ovi su neki ozbiljni igrači. Da, da, da. Ovi su neki ozbiljni igrači. A što tražite đavolom, da budete mirni? Ej, da lepo, sad čekamo. Kako mi tražimo đavola? Maybe you can res me as well? Svi me fokusiraju, brate moj. Ne, ovi njede nisu diamondi, znači vidi. Ovi igrači su neki ozbiljni igrači. Ja da vam kažem. Ovo su neki ozbiljni, šta je? Ne, pisk
ekipe, da kažeš. A gde su drugi timovi? Mene to interesuje. Ok, tu su. Tu su, znači. Ok, tu su. 120. Bravo. Revolt i samo izađu gore. Bravo. Ova, Maggie sa Q. Bravo. Bravo. Ovaj drugi tim. Znači sve je podeljeno, svi se podeljeno po C. Sad, pomozi. Pomozi. Life on prvo mora padne, bukvalno. Aaaa, šteta. Šteta. Life on je trebala prvo da padne. Mogu se zamanje shield sigurno. Sam malo kasno za to. Dobro jutro, lepi moj. Gotov si. Dobro, lep damage, nema šta. Lep damage, drugi i dosta KP-aša, znači bit će lepih poena. To je to, 230 poena. Bravo, idemo dalje, da uđemo u plat. Pa, da uđemo u plat 4, ajde. Ja iskreno mislim da možemo da dođemo do plat 4. I to ne da nešto mogu da se uznojimo. Ajde. Plat 4 možemo da osiguramo. I da posle samo aplaudiramo. Mislim da može da se napravi nešto interesting, da ne kažem zanimljivo. Eh, bože. Lifeline! Rez mi lifeline! Može, ajde, uzmi lifeline, ja ću da igram... Hoću igra lifeline, backline... Horizon, može. Igramo taj combination. Možda bi mogo da igram Bangalore. Ali misli da vertikalnost koju imamo sa Horizon je, ono... neprevaziđena. Nekako mi se sviđa priča oko lifeline, tako da molim vas kada vas lepo molim. Može ovde? Može. Razmišljaš i skačeš, bam. Može, skači. Neće, idio je States, dobro. Onda ćemo sa tri tima da se bijemo, ima da izgorim za 30 sekundi, hajde. Brojite 30 sekundi. Dobre. Uguliša me, ljudi. I šta sad radimo, ajde? I dva tima gledaju u nas. Šta?
Dva tima gledaju nas, ajmo šta. Ne možeš da dobiješ. Dva tima gledaju kako nas zapušaju. I ja se pokušam da bežim za vas. I... šta? Aj, kako ne slušaju ljudi, brate, kad ja pingujem gde da se lenda. Ja. Nema već, ajde, sve u redu. Sve u redu, petak je u sredu, ajde. E, treba bi da igram Mad Maggie i da se zahvalim još 7 puta, brate. Treba da idem da se zahvaljam ljudima, znači ja ne mogu da verujem šta me teraju da radim. Tako da ćemo da uzmemo lepo Mad Maggie i odigramo ranked. Probamo zapravo da se zahvalimo nekom da bi prošli ovaj Breakout Legends challenge. Ili ti... pa da, challenge, ovo su challenge-i. Odredim sve to. Zahvalim se još 7 puta i... gotovi smo sa Mad Maggie, čekamo dalje opusta. I onda uskoro da dođemo do Flatline skina. Najlepši skin u igrici. Evo ga. Vi niste svesni koliko ja neću... igrati ništa drugo, neće mi trebati ni scope, samo ću igrati flatland bez scope-a, to je to. Flatland bez scope-a. Dobro jutro, lepi moj, da li još tražiš me u joj? Pozdrav za Anu Bekutu sa... preljepim pesmama. Bloodhound Bangalore u ovi igraju duo 100%. Ovi igraju duo 1x1. Bloodhound Conduit, dobro. Možda bi mi volio da ja igram Bangalore, međutim, izvinite, ja moram da vam se zahvaljujem. Tako da, ništa od toga. Ja moram da se zahvaljujem ljudima. Uff, molim te. Najbolji land na Olympusu. Molim vas. Samo se uzbiljite i landete tu. Ne možete pogrešiti, bukvalno ne postoji način za grešku. Ako se tu lenda. Molim te. Bravo, bri. Bravo, bri. Dobro jutro, lepi moj. That's two teams, I think. Tako da, šta god hoćete, džabe. Sijem kakav ne ide bacio, brate, ja dolazim zbog njega kao... da ja njemu pomogne, brate, ja nastradam. Ja što to volim.
pa velik, da. Ako ste vi otešli, što bi ja ostaja? Tog razloga ja da ostajem ako vidiš, hajde. Ne postoji razlog, samo idem. A ako vidite, idem i ja, to je to. Inspiration for Wally. To smo pokupili. Jo, ja razumem, ti želiš da se biješ, ali... Ajde, šta ja dolazim. Trčimo, trčimo. Kojim ti imam malo pasivnu koja je... Zbog koje je brža. Ajde. Dobro jutro, lepi moj. A, loba nam zatvorila šov. Ništa, čekamo, gledajmo, ajde. Slušamo, šta se dešava. Nema potrebe da žurimo, realno. Nema razloga za žurbu. Apsolutno nikako, znači samo budite tu gde jeste i tako. Čekamo ih, mirni smo. Dobro jutro, lepi moj. Nemo tražiti đavola, molim te. Svi su low, brate.
Bra. Gleda taj nok. Svi su ga tek. Nema beženja bre, braćeva. Kako ne satate? Kako smete se usudite da probate da bežite? Meni taj dan je jasan. Kako smo ih izlupali, bože, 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 bože. Šta mi napravili smo ljudima, majko, man. Ako želi neko izvolite. Samo zanima, znamo li gdje ćemo. Gdje smo uzeli po bateriju, taman. Ajde, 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 ajde. Dobro. Dobro, idemo desno, ajde, slušam. Ja bi se zaletao u sve njih, brate, nema ne džabe kad ne mogu. Neću uopšte ništa pametno raditi. Na džav, jer će da radim. Can you ping this? Can you ping this out so that I can thank you? Ping it, just ping it. Can you ping cell, please? Come here, come here. No, no, no. Oh, yeah, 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 okay, okay, okay. Zanimam se selom, brate, umjesto tu. Oj! Najme, zoranio smo ping sel. To je tank u teammate-u. Odradili smo tank u teammate-u. To je zapravo... cijela vizija igranja Mad Maggie. Zanemarite mene koji razmišljam da tankujem teammate-u, molim vas. Dobro jutro, lepi moj. Moraš da ideš... Pa... jedino na carry-u, ne možeš stigneš na doksu, to definitivno. Ovaj, kod iđu fighten te carry-era. Jedino tu, pa da nas kao nešto probaš rezati, ali ajde. Ne znam, igri svoj game, brate, ne žuri nigde, polako. Opušteno, kao kod zubara i to je to.
zona je daleko od njega, a ostalo je još četiri tima. On će probati da reza nas. Brate, znaš koliko je to nemoguća misija? Mora da ultaš, mora da ultaš, ult, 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 ult. Bravo. Ja, drugi tim te pucam. Ja. Fuse ult je naterao, dobuš. Ja. Evo ga, 4 od 10, 1, thank you je bio. Zahvalili smo jednom teammateu. Došli smo na 4 od 10, treba samo još 6 puta da se ja nekom zahvalim, majkom, jel? Nema veze, ajde, polako. Polako i s ljubavlju, ej. Šo, pa, ej, pa ja imam ovo za event da ga otvaram. Če, moment. Da giftujemo nekom. Evo, Lari, našoj drugarici. A, ovo je da giftaš kao... Aha, okej. Okay. Ništa. Gde mi ovo, evo ga. Ja imam ovde 6000 i 800. Ajde, kupimo pekove. Kapiram pekovi na... Aha, samo jedan može, dobro. Evo, kupit ćemo jedan običan pek. Možemo još preko ovih, ha? Ajde, koliko može? 2, dobro. Evo, jedan petlu pa zvezicu uzmeli, da uzmemo. Možemo još, ha? Koliko možemo? Može još. Aha, ovo može da sutra, nećemo, dobro. E, pa bolje materijale da kupujemo. Dobre. Ovo je za šta? Za Horizon Lights. Ta, ajde, ovo je lepo, šta znam. Ovo može za bilo koga, lepo je, ajde, može. I ostalo samo trošimo na materijale, brate, mjeli. Ne treba mi skin za Spitfire. Ne može više, ovo može i 10, ajde. Kupimo ceo jedan level. Evo, uzimamo level ceo. Ne može više nakon ove... Može. Čekaj, vrej, prijatelju. Aha, ostalo je još 2 koje možemo da uzmemo, dobro. Evo. Uzeli smo se... Jel nam ostalo još love, ostalo još love. Evo, uzet ćemo i ovo. Uzet ćemo i ovo. Sve što je free smo uzeli, eto. Da kažemo tako. Ovo naravno ne može se uzmeo, sve mora iz pekova. Ajde, evo šta smo dobili. Daj neki erlo. Čarom sam dobio. E, blago meni sa čarovima. I dva peka. Dva siva plavo, naravno. I posljednji pek, drugi pek, tačnije. Tri plave, sve crafting materijali. Dobro, nema veze. Punimo crafting materijale, ne želimo nigde, ajde. Kakve vezima. Da ne zaboravim da tankujem ponovo teammateu, molim vas, posjetite me. Znači, svaki put zaboravim i zamolit ću vas da me podsjetite da ja zapravo tankujem svom teammateu, da mu kažem, e, brate, mnogo ti hvala što si mi to pingovao, dao, bacio, šta god. I da mi rešimo taj challenge. Pošto je očigledno jako težak challenge da se tankuje teammateu, da mu se zahvalim. Teško je zahvaliti se. Molim vas ako može neko ovaj neki dobar timit. Dva dobra timita. Da bi mogli da igramo igricu. Ajde.
Ovi obećavaju, ajde. Vidjet ćemo šta kažu. Ovi drugari sa mnom koji igraju obećavaju. Može, a? Ako ja skačem, skačem ovdje. Iako sam tip osobe koja ne voli uopće da skače zapravo. Halo? Što si lendo ljude, brate moj dobri? Sebi početimo, a? Možemo, dobro. Možemo sve da ih počistimo, očigledno. Dolazim. Dobro, poslije ništa, da to... Očistili smo ih. To je jako bitna stvar. Stvari je sad da smo ih učistili. I ovo mi treba zapravo, dobro, mogu da držim. Baterije imam, mogu još malo popunim se heavy-em, to je to. Ali zato energy... Mora da se ima, nema ništa između. Energy ammo mora da postoji. To neću ni da razgovaram. Jako svi nešto igraju Howl, tako da... A Howl stvarno jeste prejak, ako pogledate, naravno. Tako da ću biti taj koji će igrati Howl. Can you drop in just one cell? Zahvalio sam se ponovno. Ponovo, pred tobom grešno stojim. Ponovo, na tvoju ljubav molim. Ovaj skin je bio blizu. Ovaj skin bio jako blizu. Fine, volim te. Ima je plavi. Nemoj nas zezati. Ponovo. Pred tobom gdješ nas ovim. Dobro. Presto pokreš na stojim. Ponovno.
super. Grešna stojim, ponovo, ponovo, za tvoju ljubav molim. Sekundi do zatvaranja sljedeće zone. Peti je pija na 11 skodova, left. Šta da radimo, gdje da radimo, s kim da radimo, pojma nemam. Ali imamo Hulk i 2-4 debit. Kuda ići, vidi ga, odšao na drugu stranu. Čekaj, brat, tu! Brat, tu! Ne, to je laž. To je laž. Bravo. Ponovo, ponovo, pred tobom grešna stojim. Ponovo, ponovo. Ja su drugari. Čekaj, idu. Dobar, bravo za nok. Ajde, idemo dole. Idemo za njima. Nema nazad, kakav nok. Gdje vam je treći? Zovite ga, idu. Mene kao upo, 120. To je to, bravo bri, čekaj, svapujem. To je to. Dižem. Idem ja zlati nok, pa kao. Ne znam ima tamo nekog, morao sam bacim kill svakako. Bolje išta nego ništa. Molim vas. Može extended. Da, ima nekog. Nema ona nikoga. Ona voli samo mene jednoga. Ej, moja mala sadio mane. Mi bežimo kao, ajde. Kao bežimo. Jo, mašio sam Q, mogu. Šta radiš, Nikola? Bra. Life and pala, dobro. Dižemo te i rezamo odmah. Sve redom. Ponovo. Evo ga rezom. Bam. Imamo dosta KP-a i... Pa, može se preživjeti sve. Svije se može preživjeti. Samo treba da izdržimo u preživljavanju svega toga. Ajde, imam ult. Molim vas samo da vas ne poširi, znači ono... Smirite se. Molim te dođi vamo čovječe. Alo. Ajmo u zonu. To. Konačno neki ping da valja, bravo. Idemo u zonu, brate mili. Šta da tražimo đavola, viš? To je to, tu smo, bravo. Igramo zonu, nema šta da igramo dalje od zone, ili bliže zoni, ili ne zoni, ili od zone. Ponovo, pred tobom greška stojim, ponovo. Za tvoju ljubav boli.
ne čujem nikog, tako da to je u redu sve. Učutao sam se samo da bi čuo. Učutao sam se samo da bih čuo. Gde ste, drugari? Znali se šta? Ja znamo gde ćemo. Dobre. Pa, možda neki Q, a? Zzzzum. Gađam čoveka na 400 km. Ponovo, ponovo. Pred tobom grešna stojim. Ajmo u zonu, molim vas u zonu, znači, samo dođite u zonu. Nemojte me zaprkavati. O, dobro, znači bijemo se. Znači bijemo se. Ne bijemo se? Dobro, ne bijemo se. Dobro, ne bijemo se. A realno ne moramo se bijemo, imamo dosta vrat ekipije. Ja makar imam. Ponovo. Ah! Može baterija. Radova moja braća, brate, šta samo se nešto pomerate ka zoni? Mislim, razumemo prebrzo, brate, nismo se ni... Što tražite, đavola? E, ovde već, možemo da čutimo, ajde. Ovdje već možemo da čutimo i da branimo. I kao nešto tu da muljamo, otko znam više, ne znam šta da radimo. Previše ima ljudi okolo, tako da. Trebaju da imamo dole. Samo stoje tu i tu. Zašto niko drugi ne puta sam nas? No i taj dan jas. Zašto smo mi ti koji se pucaju samo i niko drugi?
Dobro, se otišem na grudu. Ali se niko živi, ne puca. Ne znam gdje idemo, ajde. Pet timova. Below. Give me Q below. Below sam rekao, dobro. Ja, bože, bože. Aha, ušli smo ovu platinu. Mogli smo dužno mnogo više pojena. Ja, mnogo više pojena smo mogli da uzmemo. Mnogo, mnogo više pojena je moglo da bude, ali nije. Ne vezi. Imamo mjesto za još jedan game, ajde. Jooo, u nadi da će biti kako valja. Igramo još jedan posljednji game. Sve ne dalje posljednji, ali ako izdržimo dovoljno dugo, vrlo verovatno posljednji. Nema neba, nema ona nikoga. Revenant, Mad Maggie. Horizon. Ovo je brza ekipa. Ovo je brza ekipa. Ako bude... Ako budemo s troje radili šta treba, vrlo lako možemo biti jako brza ekipa koja ide i svaki lobby i ono. Da kažemo, dobija. Bukvalno svaki... vraćate na mene, a? Ako se ja pitam, znate da lendamo. Nema promjene. Ne postoji promjena. Znači, samo jedno mjesto dolazi odzir. I bukvalno ni jedno drugo mjesto ne dolazi odzir. Brate, ubio me Nick zato što sam uzeo ispred njega repeater. Eto zašto me dečko ubio. Nema veze, bro. Bravo za pucanje. Bravo za nejd. Mada, više je hotela. Bravo. Bravo. Al ste pali... Pao sam ja do duše, ali dobro. Ipak će biti vremena za još jednu partiju. Nisam očekio će ovo tako brzo završi. Al dobro, ajde, ušli smo u pla 4. Ako ništa, nešto.
Ako ništa, onda nešto. Probamo kao odigramo ovaj skin. Probamo... A, nemam, za flatline nemam, a ne, druge skinove, šta da radim. Scream Machine. Da probam nešto da vidim pametno. Hajde, hajde, molim vas. Molim vas, samo dobra ekipa i da ne ledam u 15 timova. I to će biti to. Moće da bude nešto pametno od toga. Može li? Može li? Bangalore, Maggie i može neki... Wraith? Dobro. Dobro. Dobro, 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 dobro. Igrat ćemo tako. Ono šta, uff, molim te. Molim te, Land odmah, molim te. Ovdje, druga zgrada, tras, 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 tras. Onda može Gardens. Ako tako već zove. Gardens, jesno. Energy, majko. Ajde. Nema, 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 ona nikoga. Ona bude, tada, tada, tada. Ej, moja mala, nema mane. Mozambik i sve ostalo. Flatline. Sa DJ-em. Pa nemam gdje se vidim. Nema, nema, nema ona nikoga. Ej, ona voli za bobene jednoga. Ej, moja mala, nema mane. Gdje ćemo, gdje ćemo, gdje ćemo? Gdje se oni pucaju to? Dobro. Moja mala sad je mane. A što između desetora ljudi? Ne mogu, brate, da preživim. Molim vas, držite. Molim vas, ja verujem vas. Bravo, jedan tim gotov. Moja mala sad je mane, će neko rez, neće. Brat rez. Ponovo, ponovo. Pod tobom grešno stojim. Ponovo, ponovo. Za tvoju ljubav molim. Ponovo, ponovo, pred tobom grešno stojim. Ponovo. E, mogli bi Havok neki da nađemo. Molim vas. Evo ga, Havok. Može bre. Bože, bože! Dva, četiri. Ponovo. Bravo, bre! Daj nešto tamo to.
Šta je nešto pametno? Ništa pametno. Ponovo, ponovo, pred tobom grešna stojim, ponovo, ponovo, za tvoju ljubav molim, ponovo, ponovo, to ću ja, hvala. Ponovo, ponovo, pred tobom grešna stojim, ponovo, ponovo, za tvoju ljubav molim. Gde ćemo, šta ćemo? O, sam se dobro. Tu su ljudi. Da, ali to tu su ljudi, mi ja ih ne vidim. Dobro, šta? Zlatni mastiš od... Što sam pikujem, brate, za vas? Znate koliko mo... Ne mogu, hajde, sve u redu. Radite što vi mi sve trebajte. Batan je utao, znači, samo si mu pomogu. Brazo, tek. Taj ti skiper ništa neće uraditi. Ali će ovaj momak uraditi... Oće peacekeeper! Oće peacekeeper bre! Oće peacekeeper bre! Oće peacekeeper! Ide peacekeeper! Su! Muchas gracias a vsem para vosotros! Su! Može rez, može rez, može rez. Tras, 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 tras. Može rez, može neko rez. Može neko rez, a ne loot, majko mila, znači. Alo, braćo, rez! Okej, okay, ide, uredi. Ne, samo rez, molim te, samo rez, šufre. Znači, samo bravo, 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 bravo. Može rez, molim te. Molim Boga da nema ljudi. Ljudi, pa da, ne znam. Nema ljudi, sve to? Get it back, getting ice cream. Blago, meni kad ti uzimaš ice cream u sredu. U sred svega. U sred svega. Idem po svoj loot. Zu. Hvala Bogu da ste sve obrstili, jel da? A pa, gdje su koliko? Odvrno, nemoj mi reći. Ali što, nema nikog. Bravo, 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 bravo. Pijet, bravo, i. Može, treba mi big. Može koji big, molim vas. Pošteno. Metit nema. Mo vidim ja tu bateriju, nije to problem, ja ne vidim bim medkit, to je problem. To je veći problem. Al dobro, ću izađen na televizora, kad? Evo. Idem po...
20 sekundi do druge zone. Krene se, zatvara. Jao, i majko mila, on trči tamo, dobro, evo, idemo, ajde. Idem i ja tamo. Molim vas. Idemo svi tamo. Pazi, mi ne moramo da bijemo, ali ako baš želite, možemo da bijemo. Nije nikakav problem da se bije. Ako ste baš u nekoj ono neviđenoj želji da bijemo ovo, možemo da bijemo. Ali ukoliko niste, još bolje. Ali ima to negde kako ljudi igraju master. Joj, da li ima to negde, a ja ne pogodim ništa, majko mila. Evo, ta loga pala. Bravo, mak. Bravo, momče, mlado. Beži, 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 goto si. Sad treba te pogodi. Preživaj. Heal, heal, heal. Bravo. Odrac. Sad samo čekaš. Ala, pisa šikica, ala. To je... Big, bravo. Čuti tu, ne pomeraj se, molim te. Izvuci najviše što možeš. Živi, živi. Živi, živi, to je bitno, živi. Ajde, KD ide svakako. Ne moraš da prolaži nas. Ne. Kaže, volim da se izlažem riziku, tako ja to idem i trčem po mapu, brate. Kaže, volim. Volim, to mi je omiljeno, nema šta. A mene da pokupiš to ništa što meni nisi vjerio. I on će da ga reza, majko mila, doće na tebe, brate, imate minu do zone, znači... Joj! Ajde mu daći sad da vam uspe. Ajde mu daći vam uspeti ta akcija. Pingu samo boks, molim te. Čisto da zna da ima to boks, sve pingu, samo pingu, samo pingu boks. Pingu bilo koji, molim te. Dobro, rekao mu, ajde.
Interit ima 20 sekundi do zone. Ima se samo noko, ja ne završavio se. I da, Interit ima. A ima 6 nokova. Dva tima. Isto u sredini. Tako da je vrlo vjerojatno da ćete ova dvojica da nastrada kao lajz. Da vidimo. Iskreno preporuka samo tu biti i ništa ne raditi. Čušnuti i čekati. Bacio. Raid? Ja ne znam ko to bacio. Bukvalno nemate šta da igrate. Čak ni se vrejit, nemate šta da igrate. Oj, pojmo, nemoj. Bravo. Bravo, dečko. Neće Mastifa. Dobro, došao u klub. 109, ušli smo u Platinum, četiri, to je bilo to za ovaj epizod, da se nam se uživali, ostanite uz program TV Rene Sport, a mi se gledamo u sljedećoj epizodi. Do sljedećeg viđenja, do viđenja. Ćao.